A molim te, Branja, ako brata najrođenijeg te mog, umim te, pa to bi mi značilo, ja bi rečio. Pa je li tako? Pa, ja, pa sve kategorije imam, pa imam, čovječe, profesionalac. Pa kad mogu početi? More, Njemačka, Švedska, te jače ture. More, kako... A nemoj Ukrajinu, molim te. A? A kada počnem onda? Javit ćeš mi danas, jel? Ne mogu dobro. Da vas vozim, ne mogu da vas vozim danas. Šta da vam kažem? Al vozit će drago, da, da, vozit će nego šta. Vozit ćeš me u Bečaj po tovnu pilan? Ne. Drago će voziti kamion. Da, da, ja sam svoje probleme danas riješio. Što kaže narodna pjesma, jedan poziv mijenja sve. Drago je ponovo u igri. Opa, drago. Kamioni, avioni, a? E, pa nisu avioni da kažem, mada ja mislim kad se mi Krajišnici uvatili aviona, bil bi broj jedan. Da, ali kamion, da. Kamion, da. Đoko, vraćam se u moju staru, da kažem, profesiju, razumiješ ti? Vraću se. Ma makar crko ima da budem ponovo da kažem prevoznik. Evo zvao me sad da kažem Smiljkin, brato tetke on dođe. Ma nas dvojica smo dobri, bili nerazvojni ko mladi, razumiješ, on imao fiću, onu sa onim. Nas dvojica, ma znaš kako smo bili. I sad on čovjek njemu treba pomoć, razumiješ? Ne bi ja, nego on zove, razumiješ, jer ga ovi njegovi šofer kaže potkradaju me. Ne vjeruje jer kaže te mi uzmu na gorivu, te namještaju te neke tapografe. Razumiješ ti sve to onda i veli nazvao me, evo malo prije nego što ste vi ušli, moli me, kumi me, dođi Dragane, radi za mene, dođi Dragane, legenda drumova, razumiješ ti, moli me na koljenima čovjek, razumiješ, kaže pusti te papire i posao, radi čovjek. Da ćete otkaz. Gdje, ovdje da dam otkaz. Baš ti lud mali, da dam otkaz u državnoj firmi, pa ne radi se to tako. Uzmeš malo bolovanje, uzmeš malo neplaćeno, malo godišnji spojiš, razumiješ ti mene? A i ako ti da kažem direktni nadređen da malo progleda kroz prste, pa jel tako? A u ostalom, pa i ovo je meni prilika da vidim to malo rodbine što imam po svijetu, razumiješ? Kad krenem za Njemačku, po Kingu mi je gore Mile, pravi one gume, razumiješ ti meni? Pa onda imam vamo u Bazelu, Mile drži veliku diskoteku, ja bi tamo mogu otići spavati kod njega bez problema. Ili u Malme kod Ljubice, ja samo dođem dole, ispod pitam Ljubice se u kući. Mislim, mene... Dragane, verovatno ti je jasno da ako kreneš da radiš taj posao sa slobodnim danima i ostalo, da će teret svakodnevnog posla koji inače obavljamo ovde, a čiji se obim povećava svakog dana, vidiš kakvo je stanje u državi, pasti na moja najjaka leđa. Na ovog ovde idiota ne može se osloniti na debilka, to ti je barem jasno. To je jasno. Također ti je jasno, Dragane, da svakom ko se bavi uzgojom piladi, profesionalno bavi uzgojom piladi, je potreban neki prevoznik. Sigurno ti je poznato i to da kada već voziš, šta ja znam, ragastole neke, komode, ćumur, pa čak i nešto tečno, uvek može da se nađe malo mesta i za moju pilad, da i ona putuju sa tobom. Pričamo o zbirnom transportu, Dragane. Jasno mi je sve što pričaš, pa nije problem, gurnući makar je gurao na rebra od radijatora. Opet ne moram ti crtati kakav je to posao, sigurno dobro znaš da je to posao puno dricanja. Sudeći po pesmi, a sećaš je se, šta će nama šoferima kuća kad je naša kuća putujuća? Nema kuće, Dragane, nema doma. Porodicu, nikako ili slabo. Ja to najbolje znam. Jer ja, kada sam ugledao svetlost poroda i bio sasvim mala beba, baba moja se zbog mene povukla. Ona je rekla, evo, ključeve ostavljam. Vaša baba je bila kamionđija. Čuj budalo, pa moja baba bila najbolji kamionđija. Pa Paja i Jare su po njoj snimljeni. Ona je bila Paja, idiote jedan. Nema puta na kom nije prošla kamionom po čitavoj Evropi. Pa ona je išla vozila do onog mesta tamo gdje Rusi lansiraju rakete. Gdje niko nije teo. Nije teo čovjek od 300 kila da ide, išla je moja baba. Pa moja baba i dan danas ima istetovirano Kamaz i Raba ovdje. Kad ovako digne, pa Rabaz piše. Tako su je dispečeri zvali. Moja je baba, sine moj, po 10 dana vozila bez prestanka. Nije tad bilo da se šteluje. Ne. Moja je baba, sine moj, 4 pakle te pužila dnevno u onom kamionu. Ona je ruke obarala s najboljim rukobaračima Evrope. Svima ih je ovako oborila ruke i nastavila. Ona dođe toliko, Dragane, umorna.
Ja se sećam, iako sam bio mala beba. Ja se sećam, ona dođe umorna, legne u krevet da spava, sanja da koči i od siline kočenja polomi krevet, dečko moj. Ma daj te, molim. E onda sam se ja rodio i ona se povukla. I primirila. Možeš, Dragane, da dobiješ slobodne dane, ako obećaš i pismeno potvrdiš da ćeš mi pilad besplatno voziti u Bugarsku. Ne moramo se rukovati. Dobro. Verujem ti na reč. Čovjek se za reč veže, a voza znači, roba. Dogovorili smo se. Ste vi normalni? Da. Aj, kad ja vas moram da pitam, da li ste vi normalni? Što se? Pa vi u vašim godinama da se hvatate takvog posla, krvavog posla, pa to nije neki poslić koji se radi vikendom i kad čovjek stigne, to je krvav posao. Što je najgore, to je branša u izumiranju. Ma šta pa pogledaj, pa sad sam gledao. Ma na Discovery u Hanoveru bio sajam, Mercedes je izbacio kamion koji sam ide od utovara do istovara i vrati se sam nazad. Da, da, gospodo, satelit navodi robota koji je u kamionu, drži odstojanje sve, koči, ide uzbrdo, ma radi sve, koji ode tamo i vrati se, evo, već sad kreće od Stohoma do Minhena, sam, ne kamionđa, i sam. Ja sam preda papire, rukuje se, da kažem, s ljudima. Tačno, ne. Imaju ovako fioke, kako priđe carinik, on tačno zna koja fioka izađe. Tu su svi papiri, utovar, istovar. Pa šta je smešno sad? A kako more to? Pa kako će robot, koji robot će mađarskom carniku dati 5 evra, da kažem u pasoš da bi progledao kroz vrste? Pa koji robot mora da kažem na koljenu ispisivati austrijsku onu dozvolu za transport, jer je ona rijetka, nje nema, pa kad te zaustavljaju da ti provjere, tek onda ispisuješ. Pa nemoj biti naivan, molim te, Bočkić, ja se tebi čudim, ti si veliki momak i opet tako naivan, pa nemoj, molim. Ma verujte mi, znam. Mi imamo rođaka Čika Milna, on je vozač i ceo život to radi, shvatate? Šta vi? Vi, Boškići, stvarno imate rođaka koji nije funkcioner. E, ajdete, ja vam lepo kažem kako je, to je krvav posao, njemu su leđa otišla još kada, nikak, ugojio se 500 kila, razumijete, kući nije bio ne znam koliko, on je stalno po tim stajalištima, po svemu, pa kaže da se to više i ne isplati, zato što su im sad uvele, nema više te dozvole austrijski to, sad je to samo 30 dana, ne 90 dana ma, kako je bilo. Ma to mene briga, dečko, pa ja za 3-4 godine. Ja isplatim kredit, ja počnem kuću, ja sam miran. Pa još ako ubasim koju steku cigara, razumiješ da mu gore na crno malo. Znaš ti koliko su cigare gore? Znam. Pa znaš da su one po 2-3 eura su cigare gore kod njih. Razumiješ ti mene? Pa nemoj mi pričat. A i kad se sjetim mladosti moje, drumova širokih i žena. A, Djoko? A? Na posterima, a? Najbolji, da ti kažem, zavodnici u ono naše vrijeme, a mislim da je sad tako, bil vozači i šofer. Nema, pa evo ti uzmi da kažem američki film. Koju temu nije obradio američki film, važno? Koju nije, ima li teme da američki film nije, a on je baš o tome pričao da kažem kako su šoferi. Jel brat Reynolds bio onaj, kako se zove, Smoky? Smoky Bandit. Smoky, jel bio on svaku žensku osobu? Yes. Jel Chris Stroferson vozio Maka u onom filmu? Yes. Jes ga vozio. Yes. Jel Steve McQueen ga vozio? Dobro, jel draga. Paul Munjan vozio ga? Dobro. Jel Mirko Alvirović ga vozio? Dobro, to se zna. Stara je poslovica, kaže, samo nek je rutav i nek zna da drži volan i žene same padaju pod njega. To je, Boškić, stara još poslovica. Znaš šta sam ja još namislio? Ja bi Milana i Miloša da ubacim poslije. Pa šta će bolje, pametno. Razumiješ? Ako to dobro krene, mi uzmemo kredit, uzmemo svoj kamion, razumiješ ti mene? Pametno. A ti mogu biti, ako si ti u penziji, dispečer da nam budeš. Može. Stavimo ja sam antenu odličan gore. Dispečer. Ja sam odličan dispečer, pa ja dogovorim nekoliko jezika. Kog? Nekoliko? Može Žiku da drži, Žika nek drži antenu iznad kuće do vata. Tako je, tako je. Alo? O, Branja, gdje si, Branja, brate moj, najmiliji? Smiljkin, brat. Aha, pozdravi ga. Každe, da kažem, kreće, Dragan. Dobro, razmišljam. Što? Nepouzdan. Ja, pa ja ne bi uzao... A, ne... Zbog temperamenta? Sa živcem? Ja sa... Sa živcem ja... Ma ko ti rekao to? Uje tvoj, tas moj, jel? Treba neko čelcnik živa... Ma slušaj, Branja, da me u životu nisi nazvao više, jel ti ja... Ma nema ti Blaženka kad te ja dovatim, da te spašava Blaženko, jebote sunce!
Eto ti, moje tazbine. Ma nema, u oba rata su nas izdali. U ovom novom i onom starom. Puštali brađe, svi smo za Drenovića. Ma nemoj, a kad su došli ovi crveni, oj mi nisam... Stani da me voziš! Šta pričaš? Šta li je se čeka Miluna? Halo, Čiko Milone, vi ste? Boškić je, Boškić je. A ne, onaj drugi, mlađi. Kako mislite koji drugi? Pa mislim ima dva sina. Ma, nema ni veze, jel vozite još? Ej, a nešto pričamo tu društvo. Pa, je li istina da su šoferi najveći zavodnici, a? Je li istina to? Rutem, nego šta?